E pa vidi, taj isto, taj Blavor, koji je radio 40 godina, pa da je jedan ekser upucavao dnevno, zaradio je valjda više i uplaćivao je valjda više od tih 15.000 sad koliko prima. E, je mu otec i majka, da ne kažem Bog i neka viša sila, je mu nisu dali mozak. Jel treba sad da gleda N1 i Novu i da, da bi znao da sa 15.000 ne može da živi? Da ne može da, se, da plati račune, samo kad plati, koliko mu ostane za život? Jer možda ne pomisli da, da je nenormalno da kupuješ hleb posle 6, kad je ono tvrtko kamen i jeftiniji, i da jede ovako, da popije ovako šoljicu jogurta dnevno, da od toga živi. I poslije se čudimo što će da umre sa 65-70. I što imamo toliko karcinoma i što je tako živi. E pa, znaš, ja ga više ne opravdavam. Ne, nemam više razumevanja za takve. Žao mi je. Žao mi je. I onda imaš nekog glodara samo sa uba, geometra, koji ima 30 kila i čudnu frizuru i smaku malu njuškicu pacovsku, koja počinje da preti. Koje počinje da preti. Ko Šojić, on je njegov sinovac, što je bratanac. I on će da preti mom sugrađaninu nekom vatrom, nešto. A mogu bi ovako da guvatiš za nogicu, da ga otreskaš, pa kao čivavicu, da ga polomiš živog. I on će da preti nekome nešto. I on će da ucenjuje, da smišljaju ti neke gadosti o tim ljudima. On je nekog tuka, on je osuđivan, on je ovo, on je on. Ej, našao se ko će, iz koje bande čovjek došao da priča o nekom moralu i o nečemu. Koja dripčina moralna, ljudska, kakva je god oči slinčina, priča o čoveku nešto ružno. Pa imaš li ogledalo žoharu jedan? Znaš na koga mislim? Znaš, naravno, na Glišića, Darka Glišića. Da, on je osoba. Jeste, pa da. Polupismeno, anonimno stvrdlo Aleksandra Vučića. Može lepo da se okruži predsjedništvo i da se drži u okruženju 5 dana, 10 dana. Jel može? Može, ako se može, hoće. Ako se hoće, jel tako? Pa eto. A, nemamo, ko će to da radi? Ko će u 3 ujutru sada stojiti? Ono? E, vidiš, ja sam stajao i u 5 i u 3 ujutru na terazijskoj česmi. Sedeo sam na betonu kad su nas policajci ovako okružili sve u kocku oko nas. Znaš kako je divan osjećaj? Onako one ulične svjetiljke i ovako sa njihovih šlemova i sa onih štitova oce svetla. I uzmu ovako pendrek i krenu da lupaju po štitovima. I šta ti misliš, prijatelj, u tom trenutku dok ja sedim na tom betonu, jer sam ja ubeđen u to da ću ja kao Chuck Norris da ih pobijem sve, ono, pomlatim tamo. Ili kažem sebi, sad će da mi svaku koščicu ono udvoje i utroje. Pa nisam ustao i pobegao kroz otvoreno tamo jednu ćušence što su ostavili za pokajnike. A iza ćoška ih čekaju pa ih pomlate opet, jako su pokajnici. Kvarni udbaši. E, znači, moglo je. Nekad se sedelo. A što se sad ne sedi? Dukat. Dukat je kriv, prijatelj. Zato što više nema ideje, nema svetlosti, nego samo je dukat i kroz dukat se sve gleda. E, kada gledaš kroz dukat, imaš takve rezultate. Pođite u skupštinu, uzmite lepo dnevnice, uzmite svoje mesečne prinadležnosti, ojačajte svoje stranke, ali vi ste dalje gomila ono vašaka. Znaš, ja sam živeo u kraju, recimo u Kraljevu, to je opet ta čuvena ulica Dragiša Mišovića, to sam kroz nekadašnje kolumne milion puta sam je spomenuo. Mi nismo zaključavali svoje kuće, svoje dvorište nismo zaključavali. Mi smo tako spavali, ja sam više jeo u komšiluku nego što sam jeo kod svoje majke u kući. Što je bilo normalno. I normalno je bilo da moj otac, recimo večeras, bude kod Siđa na Mezetluku i na Rakici, pa će sutra da bude kod Ljupca, pa posle kod Doča, pa kod Mileta Džina, pa onda kod nas, i to tako rade svaku noć, druže se, pričaju, sede, ne zjevaju i gledaju jebeni Pink, razumeš, i Vučića, šta predsjednik kaže, nego sede ljudi i razgovaraju, ne drže telefone i sijaju samo njuške kako kuckaju, nego sede, gledaju se u oči i pričaju. A mi, deca, sedimo ovako i učimo od starih kako se komunicira. Kako se postaje to mangup u ulici, u gradu. I mnogo mi fali. Jel?
Pomoc Bog i dobar dan, dragi gledoci, narodi Srbije, svi Srbi, ma gde bili u svetu, svi ljudi dobre volje. Ova emisija je intervju produkcije medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čast da mi je prvi put ove godine u goste došao dr. Dejan Žujević, jedan od osnivača pokreta za sve moje ljude. Pomoc Bog, gospodine Žujević. Bog pomogao, ime je moje. Gospodine Žujeviću, razlog zašto sam vas doveo ovaj put je zdravstveni, mislim razlog je i politički, ali pre svega to mi je bila neki motiv, zato što evo i pred samu emisiju mi zvao advokata da pita da li da li sam se s vama vidio, moj brat imao te probleme, ali masa ljudi, imaju masa ljudi problem sa plućima, to kašljaju, ali to traje nedeljama, to najviše zabrinjava ljude, zato što su oni navikli ono s nogu preležiš, e sad se javljaju mnoge teorije, baš zato sam vam zvao. Neki govore o tome, pa nije mogu Putin da ubije COVID, on valjda dalje i postoji. Drugi govore, možda ne zaprašuju. Treći govore, pa šta očekujete, toliko je bilo topla jesen, pa sve je pogodno bilo da se neke klici ili bakterije, šta je, već virusi se razviju. Peti govore, evo, Bill Gates je u to umešan. Spajno, ima i toga, virusi s Windowsa, preštidna čoveka. E sad, da ne bi bile razne teorije i gluposti, pošto vi se celog života bavite time, a znam da ste odlični, ne samo zato što se na tom mestu i sve ostalo, nego ja sam lično doživljavao par puta da ljudi ne znajući da vas ja poznajem, evo kod frizerke jedan put u prodavnici, razgovarali su između sebe i govorili su o vama kao dobrom doktoru, ova jedna je žena govorila, moram da nađem vezu da prebacim se kod doktora Žujevića. Jedan put ste je pogledali, kaže, prethodno je bila kod nekog drugog doktora, mesecima je, godinama imala problem, kod vas samo s jednim pregledom je rešila problem. To su oni, ajde, pokazatelji koji sam i pre nego što sam vas poznao, govorio o vama, a tek od kako vas poznam da ste vrhunski stručnik, kad su pogotovo plućne bolesti. Pa me zanima, evo za početak, šta se dešava pa su ljudi masovno na ovaj način bolesni u Beogradu? Ja mislim da će nas ovi clickbaitovi da poubijaju nas. Poubijacijem. Imaš jednu sjajnu epizodu, ne znam da li je... Da li smemo ste to da spominjemo, ovaj državni posao sa epizodom ovaj portal. Kad oni prave portal za svoju firmu, jeli, i smišljaju naslove. Sve vremenske prognoze i ovaj Dragan, Jove Torbica, ovaj, smišlja kao, ma ovo je bez veze, šta sutra, bit će toplo, ne, ajde da stavimo, ne znam, Munja će nas poubijati, Gromovi će vas poubijati po ulicama, znaš, tako, no, stavi dobar naslov i to je to. U suštini, mislim, to, ima mnogo tu istine, znaš, jer ti kad čitaš te neke dnevne portale, Nove Vesti, či slušaš i to, ima mnogo tog bombastičnog pristupa nekim potpuno normalnim i običajnim stvarima, znaš. X puta mi se dešava i u ovo sadašnje vreme da u ordinaciji kažem čoveku da ga je doktor opšte prakse bez veze poslao kod mene. Da je samo treba da mu kaže da boli od akutnog bronhitisa koji traje do mesec dana. Znači, mi smo se malo i razmazili. Mi smo nekad pričali o MTV generaciji koja ono 3 sekunde drži pažnja pa mora dalje spotovski razmišljamo. Da. I ovakve neke emisije se slabo gledaju zbog toga, ti imaš kontinuitet, mislim, ovo je neki kao noir film, znaš, dvojice ljudi pričaju, taj kadar traje sat vremena, ali to više nije to, ovo bi trebalo sad da bude spot, ja tebe udarim, pa onda si padnemo ispod stola, pa nastavimo priču, pa muzika zvuleti, pa... Pa neko bude obučen kod Spermeza, pa neka brkata ulazi ovde, pa nas šiba po guzicama, to bi bilo super. Jeremić upadne. Kad kreneš, recimo, da, žena zmaj, ona, Zelena buba. Kao spermatozoid obuče. Zeleni spermić iz filma Woody Allena, sve što ste želi da saznate o seksu, niste smeli da pitate. Ugledajte, film odličan je. A ona je to čitala i gledala sigurno. Odatle ideje sigurno. Nema tu nikakve misterije. Znaš, sad je sezona respiratornih infekcija. Jedina misterija je to kakav je naš imunitet. A to je nešto što, recimo, u nekoj normalnoj ordinaciji, to je nemerljiva kategorija. Ti dođeš kod mene i sad kao, meni je malo slabi imunitet. Ili ti doktor priča o tvom imunitetu.
A to je nešto što ti ne možeš da izmeriš vizuelno, ne možeš, možda se radi neke jako skupe, jako precizne biohemijske analize da bi ja odredio tvoj oksidativni, antioksidativni status ili znaš tako neke stvari. Što možeš kod nas, teoretski možeš na farmaceutskom fakultetu da odrediš, ali to toliko skupo da ja stvarno mislim da je nonsens ono, nagovarati ljude da rade takve stvari. Medicina, od kad je ja poznajem, znači od nekih tamo 90. godina do danas, kaže da je otprilike 4 infekcije godišnje nešto normalno, da te infekcije najčešće traju do mjesec dana, da najčešće ne zahtevaju nikakve neke specijalne pristupe, ali znaš, treba bi da odmoriš nekad od posla, nekad bi trebao stvarno da odeš na bolovanje, onda dođeš do onog drugog problema, znaš, do tog famoznog bolovanja, a u suštini, ajde da ti to otkrijem, mi smo u top 5 zemalja koje čiji radnici najređe potežu za takvim sredstvom, ono, poštede svog života. Znači, mi smo nacija među 5 onih koji najmanje traže bolovanja, ovde neki oblici života, ne znam kako bih nazvao, hoće da te ubede da smo mi nacija neradnika i da smo mi lekari ove perjanice korupcije u smislu da otvaramo bolovanje iz koruptivnih momenata. Vidi, ja to ne radim nikada. Ali kada vidim čoveka koji radi u prosveti, koji je ozbiljno oštećenog kvaliteta života zbog uslova u kojima radi, ne da ću da mu napišem bolovanje, da preporučim, nego čak insistiram na tom. Kada vidim mučenu ženu koja radi u Maxiju i stalno izlazi iz hladnjača u toplo, iz toplog u hladnjaču, koja ima astmu i ne može da se sastavi, normalno da ću da je tražim bolovanje. Ja ću da je predložim. Da li će ona to da iskoristi, taj moj predlog, to je već na njoj. Ali ja hoću da zaštitim te ljude. Znači, na kraju, kada ona bude imala 65 godina i odlazila u neku penziju, na kraju će ona sa 70 da ide kako ovo sve ide, ove, niko neće staviti ovdje zlatni orden neodlaženja na bolovanje. Znaš, a prozivaju likovi koji nemaju dan jednog radnog staža u svojim radnim knjižicama. A evo sad sam baš danas, kao da ste znali, pustio vest, a jeste od prošle godine, ali mi je bila zanimljiva, pa da samo posjetim javnu srpsku, da je Vučić rekao, da, ali bukvalno ga citiram, ko nije sposoban da radi i nedeljom, da može slobodno da ode iz Srbije. Dobro, ja sada parafraziram Bijelu, koju baš onako ne bih često parafrazirao, pa malo i moja, rođače. Malo i moja. I malo je više osjećam kao svoju da bi me ti izbacivao. Ja neću da radim nedelju, ako mi je ne plaćaš. Plati mi je kako treba, radit ću. Ti znaš kako mi kao lekari imamo probleme, zato što nam uvode dežurstva koje su ne plaćaju. Znači, vidi, čovjek radi u Minhenu, radi u Frankfurtu. Onako ostane sat vremena duže na poslu, će to biti plaćeno. Bilo da radi u nekoj bolnici, bilo da radi u banci. To što smo mi ovdje natjerani i onako instruisani da budemo robovi, pa nam žene sede po bankama do 6, do 8 uveče, ili ono, radi subotu i nedelju, nama žene provode nedelje sa laptopovima u krilima, idu u krevete sa tim sranjima. I sad neko će da me, on će da me tera iz Srbije. Da. Zato što neću da radim nedelju, hoću da radim, nije problem, samo neka bude plaćena adekvatno. Nego koliko je on nedelja radio? On kaže da radi svaki dan od 7. Svaki dan, pa vidi, kad počneš 50 godina da radiš, ti baš imaš lufta i da malo pokažeš i entuzijazma, znaš. Jer on sa, kad je trebao sa 25, ko ja kad sam počinjao, pa radio, pa 90 pacijenata dnevno imao, on je tad guslao u Srpskoj skupštini. Ili trčao za onom debelom žabom i nosio gajbice s pivom. Razumeš, on je anoreksični krivonog i dječak, čudnih usana, jako vatrenog stava. Ma dajte, nemoj da uzimaš tu zemlju u usta. Ne zaslužuješ to. Nego da se vratimo na ova pluća. Što je... Može, nije problem, vidi. Aj sad, problem imuniteta je, u stvari to je, naš način ishrane, naš stil života, naše okruženje u kome živimo, jer pazi, ja imam masu pacijenata koji imaju astmu i koji odlaze recimo u nordijske zemlje ili u Nemačku, sever Nemačke, i u njima ne zatreba pumpica u mjesecu nijedno. Dođu ovde, posle 2 dana dolaze kod mene da bi primali infuzije, se guše.
to nije sociološki problem, to je problem životnog okruženja, kvaliteta vazduha koji diše, pod broj 1. To. To, a je li stvarno toliko zagađen vazduh? I od čega? Jel radi neko to istraživanje? Radi, ne. Naravno, pa ti možeš to svakog dana da proveriš na svom mobilnom telefonu. A dobro, ja gledam to, ali to, ne znam, da li, evo, to je za mene informacija, ali kakva je to informacija za vas, lekare, da shodno tome da neku strategiju napraviti i da obavestiti javnost kako treba da onda da se ponašaju ljudi. Da li nas neko stvarno truje iz vazduha? Ne kažem sad neko baci iz aviona, mislio sam ili može dovoljno i ova fabrika u Smederenu. Druže, aj sad zove debile sa tim hemtrailovi, kako se zove? Da, ne govorimo o tome, ne, nego ajde, dovoljno. Ajde ovako, vidi, vidi druže. Znači ti sad toliko sebi daješ za prava, da misliš da će neko da troši pare na to da te ubije kao Buba Švabu. Znači, neko bi sad trebao da se izloži trošku, da uzme neku supstancu, pa u avion, pa iznad Srbije, koje veličine, otprilike dok ovako naduvaš žvaku koju žvačiš i pukneš, ti si aviona već prešao Srbiju. A dobro, eksperimenti. Ne, ali pođi. Mene više zanima, na primjer, u Smederevo, fabrika. Dejane, moj Zlatanoviću, tako što će da ti da svoja govna, da ti plaćaš skupo, da ih jedeš, da ih piješ, da se truješ i da sebe ubiješ. On će da zaradi na tvojoj smrti, neće da troši na tvojoj smrti. On će da ti da Coca-Colu koja je baš super jeftina, pa će da ti da McDonald's, sandvičić, ono ili burgerčić, pa će da ti da pljeskavicu, pa će da ti da burek, da rulj. Pogledaj samo 3 popodne, 4 popodne kakvi su nam pekare. Pune su žena, domaćice koje kupuju ručkove za svoje porodice, koji koštaju 200-300 dinara. I sad ti meni hoćeš da kažeš da neko treba da plaća neke velike novce da bi nas provo izvadio. Ne, druže, on će da nas pobije tako što ćeš ti svu lovu da mu daš. Tom Philip Morrisu ti ćeš da daš pare da kupuješ cigare svaki dan, robe. Ali ti misliš da si neki... Ne, ali meni zanima kad je zagađenje vazduha... Zagađenje vazduha da li je skraćuje život žestoko. Ne samo Smederevo. Vidi, mogu da ti donesem literaturu, da sam znao, poneo bih to. Italijani imaju procjene da oni godišnje negdje oko 1.400.000.000 evra godišnje izdvajaju više u svom zdravstvenom sistemu zbog zagađenja koje je indukovano našim termoelektranama. Našim termoelektranama, srpskim termoelektranama. Imaš da vidiš projekcije našeg profesorke jedne, građevinskog fakulteta, koja jasno pokazuje u zavisnosti od atmosferskih prilika kako Smederevska železara dobacuje sa svojim zagađenjem do Italije, prijatelju. Do Italije. Znači, Beograd je to dobar dan. Da, ne, to je pesak iz Sahare, znaš. To je pesak iz Sahare. Tako kaže Blic. Jeste, pa naravno. Pa, hvala Bogu. Mi živimo kao noćni leptiri. Nacija sa najkraćim životnim vekom u Evropi. Vidiš, mislim, danas ti se rodi dete, dobiješ sina. Prosječan projektovani životni vek tvom sinu u ovom trenutku je 72 godine. Da si to isto dete dobio u Kopenhagenu, on bi negdje oko 86 godina imao projektovani životni vek. On je ovo 16 godina razlike, koliko već je, on 16 godina. Pa beznačajno, da. To baš i ne treba da sedem i da razgovaramo ko ljudi. O tome ne treba na slavama da se priča. Treba da pričamo o Putinu, o Bajdenu, o Trumpu, o avionima, o ranoj zemlji, o Nestoroviću, o ne znam, svemu drugome. Samo ne o tome kako živiš, koliko dugo živiš i koji je kvalitet tvog života. Samo nemoj o tome da pričaš nikad. Može i taj problem da se reši. Znači, evo imamo... Ne može. Ne može da se reši zato što mi nemamo prvo zrelost kao društvo. Da stisnemo vladajuću nomenklaturu koja god ona bila. Bili moji, bili tvoji, bili njihovi. Nije to važno jer taj vazduh koji dišemo je naš. Naše prirodno blago, naše. I da kažemo ljudi ne može tako. Ljudi i druge zemlje imaju termoelektrane. Imaš filtere. Znaš šta recimo rade Kinezi u Smederevu? Pričaju ljudi koji rade u toj železari. Oni imaju filtere na onim dimnjacima. Neke elektrofiltere. Da bi ubrzali proces obrade rude, oni pogase filtere.
Zato što dok rade ti filteri, do nekada se usporava proces obrade rude, dok se to obradi sa taj izduvni vazduh, taj kakva. E, oni lepo to pogase i onda ljudi osvanu ujutru po svojim automobilima, gledaju piljevinu, bukvalno metalnu piljevinu koja je izašla iz tih dimnjaka i popadala po gradu. Znači, inspekcije, te neke firme, ne gledati kao eksteritorijalne ove celine, nego gledati kao deo ove države. Znači, imaš pravo, Ruža Petrović, sanitarni inspektor, može da uđe u koju god kinesku kompaniju, može da proveri, može da ima merač kvaliteta i kaže, ok, sad je gledam, imam pik ovde, to su oni, ući ću unutra i tražim dokumentaciju, kazniću ih. Jesi čuo li da je neko nekad bilo kakvu kaznio, bilo koju kompaniju zbog zagađenja reka, vazduha, zemljišta, bilo čega? Zbog nepravilnog odlaganja otrova, raznih herbicida, otpada, opasnog po zdravlje. Koliko si puta pročitao vesti da su pronađeni neki burići sa ne znam čime ovde, onde u zemlji, potpuno neadekvatno odloženi, odbačeni? Koliko puta su nam reke bile krvavo crvene, bile crne, sa pobijenom ribom? Je li neko nekad odgovara, je li neko nekad otišao u zabelu zbog toga? Nije, prijatelju. A onda ga slušaš ovaj oblik života koji nas se predstavlja kao premijerka u postavci i dalje. Ja. Kad su radili onaj Moravski koridor, a niko nije pitao, ali mi smo sve ribu i sve rakove iz Morave izvadili i vratili. Ima, da naći ću ti na svom telefonu, kako pokazaš. Da je izvadio? Ajde, pokajde, Dejane Zlatanović, ti si bistar čovjek, znači imaš neko bogato životno iskustvo. Objasni mi, mogem te, kako se izvadi sva riba iz jedne reke, ne se od kog potoka, mada je bi i to bilo vrlo diskutabilno kako. I neke rakove koji ne postoje u Moravi, zato što je jadna zagađena već 50-100 godina, nema rakova. Rakove je bilo u Ibru i u Moravi samo u doba onih sankcija kad ništa nije radilo u Srbiji. E, tad su nam reke još i donekle bile korektno čiste. Ovo sada, imaš reku pored koje živiš, ne može dete da ti zagazi u tu vodu. Plašiš se. Znači, ne, nećeš da jedeš ribu iz te reke, zato što je puna teških metala. I sad, za kraj, vezano sa tome. Da se vratimo na pluća. Ne, u principu, nema magičnih, nema trijazmenih virusa. Znači, postoje nekad mogućnost da se naprave neke kombinacije čudne u čoveku. Postoje statistička verovatnoća. Korone, gripa, banalnog virusa, nekog adenovirusa ili respiratornog sincicijalnog i korone. Sama korona, sam respiratorni sincicijalni virus. Ali to sve možeš na osnovu banalnog kliničkog pregleda da vidiš kod čoveka koliko je ozbiljno ili nije ozbiljno. Znači, to možda uradiš za pola sata sve. Da mu uradiš laboratoricu. Znaš, ako vidiš čoveka koji je povređen, stvarno ne izgleda dobro, na oko ti nije dobar, pa nećeš samo ovako da pričaš sa njim i da ga napišeš mu aspirinčić, idi kući. Pogledaj ga, stavi ruku na njega. Uradi mu snimak pluća, uradi laboratoriju, vidi šta je koliko je ozbiljno. A nažalost, kvalitet zdravstva našeg je u očajnom stanju. To me zanima, koliko je u mogućnosti sad zdravstvo da izdrži takve stvari kad imamo neku konstantnu opasnost, nazovimo lošu ekonomsku, ekološku situaciju. Onda starost nacije. Mene zanima kadrovsko u smislu, jel imamo ko da nas sad nema. Leče? Jel ćemo, mi ne da nemamo ćemo da uvozimo lekara iz Bangladeša? Pa biće ako budemo imali sreće, bar da dođe neko iz Bangladeša da nas leči. Jer ovo domaće što imamo, zato vas se pitam. Prijatelju, znači ja gledam osobu, oblik života, ja sam siguran da je ona to popodne krenula da kupi burek u pekaru, lokalno vidi papir dole na zemlji, podinu, je, ja doktorka čovjek, idem za Beograd, ima da radim u Beograd. E, tako, ne. Moguće. Veruj mi. A znaš zašto? Nemaš kontrolu kvaliteta. E, mi postajemo AliExpress država, prijatelju, jeftina i nekvalitetna. Ti imaš formu. Znači, odiš na AliExpress i pogledaš, oni imaju šta pomisliš od robe, jel tako? I sve je to jeftino. Koliko je kvaliteta to što ti kupuješ preko AliExpressa? Najčešće je lošeg. Zato što nemaju dobru kontrolu kvaliteta. To ih ne zanima. Da bi imao nižu cenu, on će to tako. E, da bi imao lekara koji će da ti radi za 100.000, a ja gledam sad moj frizer koji živi ispod mene, daje oglas i daje početnu platu frizeru 150.000 dinara,
Znaš, ako hoćeš da imaš jeftinog doktora koji će da ti radi preglede na 10 minuta i pristaje na to. Je li moguće to? Tako je, prijatelju, jeste. Je li moguće to fizički? Ne može, naravno, ne fizički, ne možeš ni stručno. Ti nemaš ni jedno udruženje, ni jedno lekarsko udruženje da se javi, da kaže, e, ljudi, nemoj da se zajebavate, uništavamo naš kadar time što satiremo lekare sa brojem pacijenata. Sad ovaj narod koji ovo prati, sutra neka ode u svoju čekonicu svog doktora doma zdravlja. Pa ako mu je normalan taj broj ljudi koji sedi ispred jedne ordinacije, to bude po 50-60 ljudi svakoga dana. Ako je vama to normalno, znaš, i sad kad sedi napolju, on bi da sedi 3 minute. A kada uđe u ordinaciju, on bi da sedi 3 sata. Da, jesu. E, pa, znaš, dozovi si ti malo pameti. Nisi baš mali, nemaš baš 2 godine, nisi retardiran. Malo razmisli. Znači, ja, ako hoćeš da vas sve pregledam, vaš pregled mora da traje 7 minuta. Da ti uradim snimak pluća, da te pošaljem na spirometriju, da ti dođe da te poslušam, da ti otkucam, sve za 7 minuta. Pa kako, prijatelju? A na što je to? Zato što imamo jednu gospođu tamo jako, jako suspektnog mentalnog statusa, koja kaže, mi ćemo da rešimo liste čekanja tako, što ćemo? Pregled traje 20 minuta. Pregled. Pa ne može da traje 20 minuta. Ali karac specijalista 10 minuta. Pa jesi ti operisala za 10 minuta? Onda kaže, vidi, ti kao hirurg mora da imaš, ne, lupi sad, 50 operacija, 100 operacija godišnje. Dobro, okej, okay, imaću. Gde su mi anestezijolozi? Nemaš anestezijologiju, brate, pa od kompleta anestezijologija gradske bolnice ode. Odu svi u privatnike. Za 7 dana 11 anestezijologa upustanu i kažu, ej, zdravo, i odu. I misliš da je taj direktor pozvao na neki razgovor nekog državnog sekretara, neki genijalni državni sekretar koji kaže, dođi vamo. Šta se to desilo? Zašto se to desilo? Šta si radio? Čovječe, osakatio si nam KBC 1, a imamo ih koliko, 3-4 u Beogradu. Osakatio si nas. Šta je bilo? Mišliš da je bilo tako nečeg? Pa nije, brate, naravno. Bitno je samo da Mari Svorcan obezbedi sigurne glasove iz gradske bolnice, to je to. Da se ne talasa, da se ne priča ništa, da nema bilo problema, ovih nema ništa, sve ok, sve super. Sve funkcioniš. Anestezijologa nema. Anestezijologa, prijatelju, ne. I ti sad imaš situaciju da imamo veći problem odliva kadra u naše privatne ordinacije, nego odlazak u Nemačku i bilo gde drugo je na svastu. I izgradnju tih neverovatnih konglomerata zdravstvenih koji vrede milione i milione evra. I niko, brate, ne pita ništa. Drugi. Čekaj, Zlatanović, sad ti ja otvoram u kliniku koja vredi 10 miliona, početni kapital 10 miliona evra. I niko ne dođe da pita tebi i mene, kaže, alo, momci, od kojih para? Od čijih para, poreklo novca, šta, kako, da vidimo malo, šta vi radite. E, pa ćemo mi malo da uzmemo opremu od ovih, uzet ćemo od onih, pa ćemo da se reklamiramo i da pumpamo, mi lečimo sterilitet, mi ćemo, na, pa ćemo onda da kažemo, mi smo bankrot, pa ćemo sutra da odemo u APR i da promenimo ime samo iz Milena u Ljubica firme, i sad ti ja i dalje sedimo i dalje sve, ali nije to to. Ne može niko da naplati od nas. Jeste, mi smo ovu sliku imali u onoj prvoj, ali ovo nije više to, sad je ovo druga firma. Ne može da mi je uzmeš. To što sam dužan 300 miliona ili već koliko miliona potraživačima. Okla firma. Pa šta ćemo? Desilo se. Investicioni fondovi sa Kipra, sa Sejšela, odavde, odande. Koje investicijalni fondovi sa Sešela, sa Kipra, koje ona ostrava Man, iz La Manša, to je lokalni dripac, bre, tu onaj klempavi, pčelavi Rumenko koji je ono pokrao lovu, švercevo cigare, kurve i kokain. I sad ti se ovde predstavlja kao investitor. E, moji Srbi, usta se sebi stvorili i pretvorili. Elem, ostaćemo bez državnog zdravstva. Mi dan danas, evo sad je bilo pre, za novu godinu, produžetak odredbe zabrane primanja u stalni radni odnos zdravstvenog kadra. Prijatelju,
Reći, imaš zakon. Ajde pričaš ono, da ne priča Žujović nešto. Priča ti zakon. Kaže ovako, na koliko biše hiljada odraslih osoba na teritoriji jedne opštine, ti možeš da imaš jednog lekara opšte prakse i jednu medicinsku sestru. Ja sad tu dajem primjer Novog Beograda, nekad sam radio to je, na toj opštini, u toj firmi. Gde u Nekrova? Gde nisam. Sam ja bio u Nekrova. Merkato stari, Nekrova, Ledine, ma gde nisam, OTC na Buvljaku, gde nisam. Svaka ambulanta mirisana, prijatelj. Znam mislim da meni ovako kroz život sam išao kao kroz sir. Da, da, vidi se po meni. Da. Elem, Dom zdravlja Novi Beograd bi trebao da ima preko 100, nekih 120 lekara opšte prakse. On ih ima 60. Starost kadra, 90% njih preko 50 godina starosti. Znači, za par godina obaveću, u mojoj firmi će sad odi njih 600 u penziju. Ove godine. I mi sad tu ne možemo da zanovimo uopšte. Ne možeš ni da nađeš sad pulmologa. Da treba da primiš neko dete, da mu daš specijalizaciju, pa će onda ti ode 4-5 godina negde, pa kad se vrati da moliš Boga da je normalno i da će da može da uđe u ordinaciju da radi, ponekad ti iznenade, znaš, pa hvatiš da imaš ono šizu mizu primljenu, ali da je normalno da počne da radi za 2-3 godine, ti imaš u stvari pravog doktora. Kako ćemo mi da premostimo tih 10 godina? Ti sad ne možeš da primiš nikoga. U stvari možeš. Da ga primiš na određeno. Pa ćeš onda da kažeš na sljedećim izborima, pa nas meni treba ovde da bi ti produžio ugovor. Siguran glas. Znam mi se što oni to rade. Oni kao sprečavaju partijsko zapošljavanje. Sprečavaju. I na kraju ćemo morati, kao kad idemo u prodavnicu da kupujemo hranu, tako kod lekara. Kako drugačije? Ono, a zašto mi onda uzimio za zdravstvo tolike pare od moje plate? Pa to se isto pita i za pravosudni sistem, kog je kvaliteta, pita se za saobraćaj, pita se za kvalitet hrane, pita se za kvalitet, ne znam, interneta koji ti pruža tvoj internet provider, koliko puta ti puknu toku dana veze kući, koliko puta ti poplavi televizor zato što nema signala, piliš grejanje. Neću, ne, vidi, ja ću da pređem sa mog vrlo popularnog provajdera na nešto drugo, iz nekih drugih razloga, ali i zbog kvaliteta usluge, bez problema. Pa izvini prijatelju, za skoro 50 evra mesečno ja očekujem mnogo bolji kvalitet. Ja, evo, naši sam gde sam bio sad ovih par nedelja, znam šta se dobija za taj novac, šta možeš da dobiješ. Znaš, tako da nemoj, mislim, ne. E, to ti je to. Znači, ljudi nešto, imaju neku mistifikaciju lekara. Znači, ja mislim da to malo ima nekih seksualnih fantazija u glavicama bolesnih Srbalja, da se mi samo ko zečevi razmnožavamo na poslu, znaš, da ništa ne radimo, da ti samo tražim pare i da, eto tako, mi tako funkcionišemo. U stvari, sve to kako te predrasude imaju, to su odrazi njihovih moralnih koordinata, ne mojih, znaš, tako da, nažalost, ko što više nemaš dobrog majstora da ti okreči stan, tako više nećeš imati ni lekara koji će da te leči. I to je to. Mi smo AliExpress država, prijatelju. Najgore što je istina svega. Ali kako se izborite? Evo imamo probleme, čak i zapadna Evropa ima probleme. A tamo su ljudi, evo, same esnofe, tako reći, izašli seljaci, izašli sindikati i sve ostalo. Evo, vi ste probali da rešite problem koji imate i na poslu sve da uđete u politiku, pa evo, kako prolazite? Nikako. Nikako. Da li postoji neko rešenje uopšte ili ćemo da čekamo da ovo propadne? A nema šta da čekamo. Mi smo sad već u onoj fazi inercije, to ide sad onako na ler. Ovo sad ide u finalizaciju svih naših mana, slabosti, loših osobina. Sad ide na naplatu sve. Ja se samo plašim što će, znaš, kad dođe u vlasi pameti, to sve već biti ohoho kasno. I onda ćemo, znaš, mislim, mene sramote, prijatelju. E, iskreno, sramote me. Sramote me kom etnosu pripada. Jer vidiš to. Beli anđeo, Sveti Gavrilo. Znaš, kako smo nekad bili?
kakvi smo sad. I mislimo da to sve normalno, da je to okej okay sve. Znaš, mislim da je normalno da ti ono polugolak drolja ulazi u manastir i da je to okej okay sve, da neko proziva sveštenika, da neko proziva lekara, da neko proziva sudiju, no, policajca, da nema poštovanja nikakvog, nema respekta ni međusobnog čoveka prema čoveku. Sve to normalno. Meni to nije normalno. Ja, ako očekujem i želim da imam neki respekt u ljudima, ja prvo moram da pokažem taj respekt ljudima. Znači da ga poštujem i u nekoj različitosti, da kažem ja te razumem, ti nisi isti kao ja, razlikujemo se u pogledima nekim ovako, ali razumem te, poštujem te i vjerujem, vidim neku vrednost i u tebi, tako različito. A mi tu nemamo više ništa. Kako se odnosimo sad prema Kosovu, recimo? Znaš, mislim, meni je to rak rana. Kao Kraljevčanin, treba bi da budem onak, boli me uvo. Razumeš? Ovdje su mi došli Kosovari, pun mi je grad Kosovara, sve su mi uzeli, nemam ništa, promenili mi grad, lana. Nije tako, prijatelj. 90% njih sigurno ne bih volelo tu da bude, nego bi volio da budu dole. Odakle su rođeni, u svojim kućama, u svojim ulicama, gdje su detinjstvo provodili, gdje su ih povezivala neke prijateljstva, neki život, ljubavi neke, prve, simpatije, nešto, nego moje tupavo Kraljevo. I tako kako je. Znaš, i sad neko dođe i sad, kao gledate, onako, jako je važno, on je navukao sako, stavio kravatu, on je došao na N1 i on ti kaže, pa to je gotovo, pa to je završeno. Nam je važna evropska budućnost naše djece. Koja je evropska budućnost naše djece? Pod kojim uslovima? I sad gledaš njega koji sebe kandiduje kao jeli, poglavara srpske opozicije i tako ti nešto priča, a sjetiš se recimo neke druge političke elite pre ne mnogo davno, pre 100 godina. Pa to onda ovako, istorijski gledano, to je tren jedan oka. Kad smo mi pisali Nišku deklaraciju, u kakvim uslovima smo mi pisali Nišku deklaraciju? Kad mi kažemo naši ratni ciljevi su to i to. U trenutku kad se kamen topio pod železom, austrijskim, nemačkim, kad smo ono država gori u plamenu, napalm, gori sve, mi kažemo mi ćemo da pravimo Jugoslaviju. Znači ne kažeš mi ćemo da odbranimo Srbiju, nego mi ćemo da se bacimo još 3 puta toliko. Prijatelji, trebalo tad imati neke organe, kohonas neki, da kažeš tako nešto. A sada gledaš ove sluge, trenutka, sluge trenutka, samo danas da mi bude dobro. Jer ako ja to kažem, meni će starojko iz ambasade da pomazi po glavi. Pa ću jednog dana da postanem vlast, pa ću ja onda da radim. Pa prijatelju, ti neće da živiš 3000 godina, pip, da ne psujem sad u tvojoj emisiji, nije lepo. Pa ne možeš u grob to sve da odneseš. Ovdje nema jedne porodice koja je sastavila neko bogatstvo u 3 generacije. Znači možda će tvoji sinovi, tvoje čerke da uživaju još u tome. Tvoji unuci, od toga neće biti ništa. Poješće ih kurve, kokaini, droge, suđenja, loši stilovi života, skupi načini života. Ode sve to ovako. Pojedu, drolje, sve. I šta ćemo sad? Gde su te nekadašnje stare porodice posle ovoga? Gde su te bogataške porodice? Šta je sa tim silnim bogatstvima, ono, kapetana Miše, ili ne znam ja, dopiši koga hoćeš. Gde je sve to nestalo? Pa nema, ili tako, Zlatanović? Ali postoje neke univerzalne vrednosti kada ti postaneš onako... Ostaniš u sećanju, kolektivno sećanju, zbog nekih dela koje si uradio, zbog nekih reči koje si izgovorio ili napisao. Znači, postoji nešto vrednije od tog dukata. Nastati takli okce. Vidiš, mene taj dukat nikad nije, nisam se primao na to. Jer ja da sam hteo da napravim nešto u politici, na šta bi ja radio? Sad sam, ja mislim da sam glup, da nisam znao da to... Trebao bi da kažem samo, ljudi, vi ste mnogo pametni, vi biste divni. Vas zaprašuju, vi umirete koliko malci zato što smo vas vakcinisali.
Zato što je ploča ravna, zemlja je ravna. Znači ono sve najgore, najluđe što postoji. Ti samo to ideš onako i bacaš, bacaš, bacaš. Mislite da bi je prošli? Naravno da bi prošli, zato što je 20% nažalost ove populacije ovdje u tom fazonu. Samo da bu, samo ono, protiv svega, ono, ideš na tu žicu najtananije gluposti. I lepo ga lagano guraš ovako u kambisu i sve vrijeme mu pričaš kako si pametan, kako si lep, kako si glup. I ostani takav, obožavam te kad si takav. Ti si divan, zato što si glup. I onda imaš čovjeka koji kaže, meni je penzija 15.000. A zadovoljan si, dao mi je Vučić. I kako je to, vi ste radili psihologiju? Taj divni, divni, glupi čovjek, to je meni ciljna grupa. To treba, to je, te tako je da stavim na koleno i da ga nunam. To je moja ciljna grupa. Ajde, imali ste tokom školovanja psihologije? Pa naravno da sam imao životnog iskustva. Kako komentarišite da je čovjek u stanju u roku jednog minuta da je šizofrenu, da svoju percepciju stvarnost? Da prvo kaže da živi zlatno vreme, a onda da kuka što mu je penzija 20.000. Pa što je glup? Je glup ili je sluđen? Šta je sluđen? Pa nema da ga opravdavaš. Vidi, Zlatanoviću, to je najlepša stvar. On nema 300 kanala, on nema informacije. Vidi, jer ti treba informacije. Kad uđeš u kafanu, recimo, i ovako pogledaš stolove, jer ti sad treba da imaš biografije svih njih tu, dok sede tu za tim stolovima, pa da znaš ko je ko i ko je šta, ili jednim pogledom ovako ti si već pročitao celu tu stvar. Jer ti misliš kad mi neko ulazi u ovakvu ordinaciju da ja moram da čitam njegov životop, žitije svakog pacijenta ili ga vidim s vrata s kim imam posla. E pa vidi i taj isto, taj blavor koji je radio 40 godina, pa da je jedan ekser upucavao dnevno. Zaradio je valjda više i uplaćivao je valjda više od tih 15.000 sad koliko prima. Je mu otac i majka, da ne kažem Bog i neka viša sila, je mu nisu dali mozak. Jel treba sad da gleda N1 i Novu i da bi znao da sa 15.000 ne može da živi? Da ne može da plati račune, samo kad plati, koliko mu ostane za život? Jel možda ne pomisli da je nenormalno da kupuješ hleb posle 6 kad je ono tvrtko kamen i jeftiniji i da jede ovako, da popije ovako šoljicu jogurta dnevno, da od toga živi? I poslije se čudimo što će da umre sa 65-70. I što imamo toliko karcinoma i što je tako živimo. E pa, znaš, ja ga više ne opravdavam. Ne, nemam više razumevanja za takve. Žao mi je. Žao mi je. Znaš, i ti i ja smo rođeni u vreme, i ovi ljudi koji gledaju, 90% njih je rođeno u vreme socijalizma. Tako? I smo imali besplatnu mogućnost da upišemo fakultete ko je hteo samo da upiše. Ko je hteo da sedne i da uči, ko je hteo da radi malo na sebi. I vidiš, ima si likove koji nisu hteli. Voleli da sede ispred prodavnice, da jure sojke po selu, da mi se baš mnogo ne zamara mozak, da od danas do sutra, šala laš, znaš, mravi crčak je. E pa mnogi su ga svirkali. Pa šta sad očekuju? Znaš li ko ovo došlo u državu u životu? Ljudi ko što su ovi što gledaju ovo, ti i ja, prijatelj, ne održavaju ga Nikole Petrovići, Brnabići, Vučići, ovi Đilasi i ostala govna. Ne, oni ga ne održavaju u životu, održava ga masa tih diskretnih heroja koji svaki dan idu na smrljivi posao koji ne vole, ali ga rade svakog dana da bi prehranili porodicu. Oni ti održavaju sistem. Naš zdravstveni sistem ne održavaju vrhunski hirurzi koji su transplantirali ne znam šta. Jajnik, ženi, svaka čast, respekt ono do ako, do nema. Ali ti ne održavaš taj sistem, nego 20.000 bednika koji idu tamo da ih ovi zajebavaju sa novim normativima i da rade kod crnci od jutra do sutra. Oni ti to održavaju i da rade za šaku pirinča mesečno. I sami neko priča, imate vi mnogo koliko radite, ne znam nešto, jel? Tako, ćemo tako da se igramo, ćemo da se merimo malo, pa možemo i to, nije problem. Znaš, ali sramota kad odeš negde sa strane da ti gledaš, kažeš, svoj doktor prima 1.000 evra
koliko prima medicinska sestra u Rumuniji. Jel nije malo sramota? On prima više od 1000, mislim, rumunska sestra. Može sa 1000 evra da se žive. Pa kako ne može, šta će? Pa može ovaj sa 15.000. Dao mi Vučići. Nego, ajde kad pričamo o promjenama i politici, vi dolazite iz Kraljeva, tamo su bili lokalni izbori, ali isto, mi pričamo o krađi izbora u Beogradu, ali nije. Ne priča se i da je u manjim mestima slična priča bila u Ljiguje, makar bila kristalno jasna pobjeda opozicije i to su ukrali. Pa šta se dešava u Kraljevu? Zašto oni toliko pritisak prave na ovu lokalnu listu? Staro sedeoce. Seda. Pa, Matović je staro da, sedeoce. Da, Matović, on je bio Matovići kod mene. Su stara porodica kraljevačka, to je jedno poznato prezime kraljevačko. I to su stvarno staro sedeoci. To su čašijaneri. Čašijaneri, pa lep izraz, nikad nisam čuo, ali sviđa mi se. Odmah sve se kaže. I onda imaš nekog glodara samo sa uba, geometra, koji ima 30 kila i čudnu frizuru i smaku malu njuškicu pacovsku, jel koja liči počinje na ono da preti. Koja počinje ko Sojića, on je njegov sinovac, što je bratanac. Što i on će da preti mom sugrađaninu nekom vatrom, nešto. A mogu bi ovako da guvatiš za nogicu, da ga otreskaš, pa kao čivavicu, da ga polomiš žrivog. I on će da preti nekome nešto. I on će da ucenjuje, da smišljaju ti neke gadosti o tim ljudima. On je nekog tuka, on je osuđivan, on je ovo, on je ono. Ej, našao se ko će, iz koje bande čovjek došao da priča o nekom moralu i o nečemu. Koja dripčina moralna, ljudska, kakva je god oči slinčina, priča o čoveku nešto ružno. Pa imaš li ogledalo žoharu jedan? Znaš na koga mislim? Znaš, naravno, na Glišića, Darka Glišića. Da, ube, on je osoba. Jeste, pa da, polupismeno, ono, analno stvrdlo Aleksandra Vučića. A šta je tu problem, zar nemaju vas? Eto, što neće da se kupi, neće da se proda čovjek. Znači, ipak i u Kraljevo ne može vas. Naravno. Znači, i tamo je problem samo. A u Ljigu su, znaš, mislim, hajde sad ovako da kažem, jesi kralo u Beogradu? Jeste. Jesi kralo u Beokraljevu? Jeste. Dovoženi, raščani, kako hoćeš. Jesi kralo na Kosovu? Jeste. Jesi kralo u Srbiji, prijatelju? Jeste. Pa gde se nije kralo? I koje ćemo da izbore da priznamo, pa ćemo da, a ovo nećemo da priznamo. Da li treba onda ponavljati izbore svuda? Ma ne. Pa jok. Samo Beograd. Ma da uđe, ma nigde ne treba ponavljati izbore. Treba da se uđe u lepu. Pa ćemo iznutra opet da djelujemo. Znaš, nikad bolje rezultate nismo imali. Tako kažu neki od njih. Znaš. Ja volim olovku i papir, znaš, pa to lepo da uporedim cifre. Nekako kad uporedim cifre s prošlih izbora i s ovih, ja ne vidim neki ono, ne vidim neki uzlazni trend. Šta grešim, ne znam. Ali opet jedan od tajh vedeta, SPN-a, kaže, mi smo organizovali najmasovnije demonstracije u 21. veku. Tada, oni sa svoje tri člana, svog pokreta, organizovali najmasovnije. Divan Mladić, budućnost naše političke misli, Pavle Grbović. Mi smo organizovali. Evo, sad će da se skupe na dan ove pogibili atentata na Olivera Ivanovića. 16. Pa, brate, stvarno počinju da liče na to Pavlovići, mate. A? Ti to malo onako moralno? Meni nije. Meni to malo onako, nije mi to dobro. Znaš, imalo i drugih smaknuće, bilo i drugih atentata, bilo je, mnogo ljudi ovde izgubilo glavu. Zbog prirode države u kojoj živi. Nešto se nije brecalo previše. Ne vidim sada zbog Sandulovića da su se nešto baš brecnuli. Ne, nisam nešto vidio zbog novinara koji je bio u pritvoru 6 mjeseci, znaš na koga mislim, Milovana Brkića, da su se nešto brecnuli. Još je u pritvoru. Jeste, samo kućno, da. Pa ne vidim neku solidarnost. Ja ne vidim tu, znači ako imaš neke vrednosti, te vrednosti važe za sve. Ako ja poštujem manjine, a recimo LGBT populacija je manjina, njih ima, recimo, 3% ili 5% u našem društvu.
No da hoćeš mene da ugasiš kao manjinu. Ja nisam LGBT, ali politički samo malo različito gledam na stvari od tebe. Zašto hoćeš da me ugasiš? Gde ta ono, širina prema poštovanju prava manjina? Ja sam manjina, ja sam 3% manjina ovdje. Ja mislim da čovjek koji je peder ima pravo da se šeta ovim ulicama, ali isto tako i zahtevam da Kosovo bude deo ove države. Jer to neki problem. E, može neko da shvati da postoji takva ličnost koja povezuje i te dve stvari. Žao mi je, ja sam takav. I mislim da ti ljude ne treba tući, otvarati im lobanje, ali isto tako ne treba da svojim sugrađanima kažem, a sada dio, bitno je moje dete, tvoje dete, koga jebe, brate, šta? Dobro, sa LGTB ovom paradom je problem što je protiv zakona. Ne parade, ne pričam ti o paradi, ošte protiv paradi sam apsolutno. Aha, dobro. Apsolutno protiv parade. Zato što je protiv zakona. Nego protiv njihovih prava, nisam za pravo usvajanja dece, to ne. Nisam za neke stvari, apsolutno. Ali za neko ono da ga ugrožam, ne bi nikad to radio. Dobro, naravno svaki čovjek pristojan tako razmišlja. To ti je to, a vidiš, imaš ljude koji kažu da, LGBT, a ne Kosovo. Nego mene zanima, a kako vidite rješenje ovakve situacije? Da li treba opozicija da ulaze u skupštinu? Ne. Da li treba da izlazi na masovne demonstracije? Kako? I dalje... Koje demonstracije? A dobro, pitam. Pa ti znaš nekaj bi neki drugi, treći onaj protest naš, letos. Dobro. Prilazi mi neka televizijska ekipa i pituje me, šta su vaše očekivanja od ovih protesta? Ja sam prišao bio. Ja kažem, vidi da smršim jedno 15 kila. Pošto vi radite na mom kardiju, ja ne vidim ništa drugo da je ovde cilj, nego da se ja smršam, je li? Ne vidim ništa drugo. Šta je poenta šetnje od tačke A u tačku B? A treba upasti u skupštine, kao što je u skupštinu? A recimo, ne mora ni da se upada. Može lepo da se okruži predsjedništvo i da se drži u okruženju 5 dana, 10 dana. Jel može? Može, ako se hoće. Ako se hoće, je li tako? A, nemamo, ko će to da radi? Ko će u 3 ujutru sada stojiti? Vidiš, ja sam stajao i u 5, i u 3 ujutru na terazijskoj česmi. Sedeo sam na betonu kad su nas policajci ovako okružili sve u kocku oko nas. Znaš, kako je divan osjećaj. Onako one ulične svetiljke i ovako sa njihovih šlemova i sa onih štitova oce svetla. I uzmu ovako pendrek i krenu da lupaju po štitovima. I šta ti misliš, prijatelj, u tom trenutku dok ja sedim na tom betonu, jer sam ja ubeđen u to da ću ja kao čak Noris da ih pobijam sve, ono, pomlatim tamo, ili kažem sebi, sad će da mi svaku koščicu, ono, udvoje i utroje. Pa nisam ustao i pobegao kroz otvoreno tamo jedno ćušence što su ostavili za pokajnike. A iza ćoška ih čekaju pa ih pomlate, opet, jako su pokajnici, kvarni udbaši. E, znači, moglo je. Nekad se sedelo. A što se sad ne sedi? Dukat. Dukat je kriv, prijatelj. Zato što više nema ideje, nema svetlosti, nego samo je dukat i kroz dukat se sve gleda. E, kada gledaš kroz dukat, imaš takve rezultate. Pođite u skupštinu, uzmite lepo dnevnice, uzmite svoje mesečne prinadležnosti, ojačajte svoje stranke, ali vi ste dalje gomila ono vašaka. Nema tu kvaliteta, nema štofa, prijatelj. Nema integriteta da neko ustani da kaže, ej, to, to, to. Ko od njih može da uzme usta ovog anđela? Ko je taj koji je dostojan da uzme ovog anđela usta? Ili da uzme ovu zastavu u svoje ruke da je raširi? Ko je od njih, prijatelju, daj mi jednu lobanju da kažeš, ej, ovo je taj čovjek. On ima svoj rad, svoje ime, svoje delovanje kroz vreme. I on je zaslužio ovo da uspe u ruke. Dobro, neko će, evo, može Srđan Milivojević, makar među njima. Je li to najjače što imamo? Nije najjače, nego govorim, eto. Pa je li to to? Je li to treba da nam povede državu? Je li sutra treba onda stane pred te još daje da kaže ne? On treba da dođe u neku administraciju, nekih glodara tamo, masonskih, u Washington, i da kaže, ne dam svoju zemlju. Ispod neke sinagoge. Recimo, da. I da kaže, ne dam, Zohari, bre, ma jebite se, ne dam. Čete me roknu, roknite me. Trujte me, radite mi što hoćete, ne dam. Ili da kaže Putinu, ne dam. Ne, ali postoji onda opasnost da ono što se dešava u svetu, da se prelije kod nas.
i da uđemo u neko razdoblje nekog većeg haosa. U stvari, kako vidite ovu godinu? Pa ja ne vidim godinu, ja gledam dekade. Mislim da je ovo dekada majmuna i budala. I najzbiljnije ti kažem. Kad pogledaš nekad one ljude koji su vodili svetsku politiku, koji su to bile, ali opet stvarno veličine. Znaš, pogledaš nekog De Gaulle-a, se pogledaš ovog Macrona, pa pogledaš nekog Henry Kissingera, se gledaš Bidena sa sve pelenama, pa gledaš, ne znam, nekog onog, ko je sad, ajde za Putina, okej, nemam šta da kažem, to je to. Znaš, nema neku prethodnicu, baš specijalno bolju, pa kakvi bolju. Gledaj Nemce, gledaj Meško, ko je nekad, ono, Da bio Bizmarka sa Šolcem. a ne moraš čak ni tako daleko od Bizmarke, znaš, nego recimo ono kako što je klekao, Adenhauer, pa dobro, ne. ne, a bio ove Adenauer, što je obnovio Nemačku posle drugog svjetskog Pa rata. mislim, Iz nule je digo. pa i mi kakvi smo nekad imali lobanje, a kakve sad imamo, znaš. Ako je tebi normalno da jedan oblik života koji kaže da 14. februara je rođen Isus Hrist, Da. bude premijer, onda prijatelju stvarno, ja ne znam. Znaš, kad su bilo ove šetnje, sad prolazimo pored Pete Beogradske i sad neki tip pored mene, kao je, evo moja gimnazija. Ja svako okrenu i kaže, vidi, ja se ne bih hvalio sa time. Iz te gimnazije je jedan oblik života iz nekog koji je rekao da je 14. februara rođen Isus i sad ti je predsjednik vlade. Ono ti je predsjednik. I to je izašlo iz tvoje škole, prijatelj. Iz neke beogradske gimnazije. Bila. Poluusmena osoba koja ne zna rečenicu da sastavi. Ej, to je to. To najbolje što imamo. Ona se školovala u inostranstvu. A? Ti stvarno možeš da zamisliš to? Ne, ali ja znam ljudi koji su završavali taj univerzitet. Kažu da je to kod njih D kategorija. Sami su mi priznali Laptopa. da nisu hteli ovdje Ma, da je možeš brate odavde, s verifikuju. onog A kreveta ne, si mogu da ga evo žena završiš, znaš. koja je uradila pa je otišla ovdje da završi dodatno Ej, fakultet brate. zato što nije htjela da verifikuje to. Kaže, bilo me sramota. Ej, hajde se Mislim, ozbiljimo. sramota, I kaže, sad shvatili. pazi, ponižavanje ovog naroda Isto. dokle ide. Treba da se otkrije spomenik Gvozdenom puku. I ovo, što smo Neće ga... valjda ona da otvara. Ona je... ona ga je otkrila, to je bilo prošle, kako vrede Zlatanoviću, nisu Nisam to bio. uopšte. Pa Ja ne čoveče, mogu znaš se, šta a sam bio sam rekao? možda u zatvoru Znaš šta tada. sam rekao? Možda sam Znači, bio tad u taj zatvoru. spomenik treba da sklonimo, da napravimo jedan Naravno. ljudski i da jedna osoba koja, recimo, neki ratnik sa Košara dođe, ispravno, ne heroji, ne mogu brati generali da ti budu Da. heroji. To je moglo nekada. Nekada je nama kralj Aleksandar ili kralj Petar su bili u rovovima sa vojskom, a sad nema toga, prijatelju. Ne može meni mladić koji sedi u nekoj pećini i kucka gde treba vojska da ide, ne može on da bude heroj. Ne može ni ovi naši ovde, Srbijanci, da budu heroji. Dobro, zadnji je stvarno Ali bio general te Delmas, momci bojice. koji su sedeli gore i koji su u gaći krvarili, moj najbolji drug, moj kum, družimo se od kad smo ono prohodali, je bio gore. I kad se vratio čovjek, jedno 3 meseca nije progovorio. Šta je prošao gore? Mogu E, da taj čovjek treba da dođe da otkrije taj spomenik, a ne ovo poluusmeno, polumisleno biće. Ja, znaš zašto je to uradio? Pa da ponizi to dole. A znaš zašto je želeo da ponizi to dole? Zato što je njegov deda je Tako je i ubio. ovo popio britvu pored bureta sa rakijom. Baš tu, u tom kraju. A? E, pa vidi, Kao zna se. Austro-ugarske vojnike. Tako je, u plavoj austro-ugarskoj uniformi. I Da, onda da. ja izađem na Lion i ovako imaš jednu malu prostoriju, neki opštinski odbor, gde on stoji na velikoj slici i kaže, ja imam samo jednu otadžbinu, a to je Srbija. Ja imam samo jednu otadžbinu. Šta je Zlatanoviću otadžbina? Šta ti samo ime kaže I ja otadžbina, sam to očevina, gledao. ja? Ja sam to video, ali njegove otadžbina ili levo od Drine ili Kosovo, Ja ne znam. ali to nije ni Kosovo, no, jer su ovi došli iz Albanije, njegovom sli, Pa ajde nekom malo ovo da se, dakle. ne znam, da mu odradimo Ja, taj to je DNK bitka. već jednom majkom, ali treba nam pad Ne laka s guzice da uzmemo. znam, ja govorim stalno, baš me briga No, ne zanima me privatno uopšte. sve, ali po načinu kako je odrađio je Ali ne kosovsko pitanje, on je zaslužuje albino to. sliv. On ne zaslužuje to. To njemu ne pripada.
Ovo sad ti ne priča čovjek koji je ljubomora na Da. nešto, nego jednostavno ne pripada. Slažem se. I gotovo, ne pripada mu ni karakterom, ni ličnošću, ni znanjem, ni umešnošću, niti kulturom, niti bilo, ne pripada mu. A mi mu to dajemo iz godine u godinu. Opet taj balvan od 15.000, ali i mnogo drugih koji primaju više od 15.000. Znaš, najlakše je svesti sve na gologuzu sirotinju sa juga Srbije, sa Kosova, iz Bosne. On je se nas pozavadio se sa bosantima najstrašnije. A to ja mislim i cilj bio. E, ali ti znaš moj stav, ti znaš da sam ja jedan vrlo onako etnocentrični Šumadinac crnogorskog porekla. Aha. I da sam onako vrlo onako suspektno orijentisan prema levoj strani Drine. Ali ovo sad što je napravljeno, to nije smjelo da se desi. To nije smjelo da se desi uopšte. Jer sutra kad im bude bilo stane i pane, a bit će, kad tad će biti, pa šta očekujete, braćo moje? Kačem preko Drine, pa nemam osjećaj. Nemam osjećaj. Znači, mislim, vidiš, stvari su vrlo kompleksne, više slojne. Ne možeš sve to da podeliš na 1-0. Dobro, ali ima ljudi kao što je Vukan, pogledajte, Nebojša Vukanović Vukan, koji je baš govorio kod mene pre neki dan o tome kako je Bagraj i istočno i zapadno od Drine radi da posvađuje naš narod i da su to mafijaške poslove, da to nema veze sa... Pa ne, brato, baš razmišlja o kako ona, ne. I da im samo patriotizam koristi da prikriju... A kad to nije bilo u pitanju? Šta mu je Vojislav Šešelj bio iskreni patriot ikada u životu? Nije, dobro. Vuk Drašković je bio, pa vidi, druže, znači, imali si neke ljude koje je služba dovela ovde. Bukvalno. Otišla tamo, uzela, dovela ovde, dala lovu. Od čega su napravili svoje partije? Od čega su napravili infrastrukturu? Bogati četnici iz Čikaga su mu slali. A kako da ne, ko ludi su, ono, samo su ovako delili. Ko što sad tebe finansiraju ovde, ma on ubiše se davajući pare, tako je. I mene, moj pokret, ubiše se ljudi koji misle da sam ispravan, ubiše se davajući pare, znaš. Pa ako vi pravite... Vukanović je baš pričao o tome da je Dodikovu stranku, svi koji su osnivači su bili pripadnici u biografiji UDBA, Jedice Jugoslovenske. Kaže, svi do jednog. Pa američki čovjek, on je došao na američkom tenku na čelo Republike Srpske, ja se zajebavamo. Tako on je kao Amerikanac došao, a onda pronašao u sebi Međeda Momu i je okrenuo malo pričicu, razumeš? Nego, aj, mnogi će se pitati, kukamo, ali šta ne dalje? Kukamo, pa ne kukamo. Ne, ali šta dalje, kako vidite, da li treba, ko onda treba da se organizuje, kako da... ovaj jaran spacimo, što se kaže, svrataš. Jel ovako je nemoguće? Nemoguće jeste. Nemoguće. Nemoguće i pazi, mislim, juče sam sedeo sa Borisom Tadićem, baš, znaš, i pričao sam o nekom konceptu koji ja imam u glavi. To je da malo krenemo po Srbiji više, i da se povezujemo sa pokretima koji funkcionišu po skoro svim sredinama u Srbiji. Znači, na lokalu. Lokalu, da, to su. Tu imaš masu ljudi koji su čestiti, normalni, neokaljani, koji su se čuvali bilo kakve kolaboracije i sa SNS-om, ali i sa ovim našim gandicima, koji su čuvali svoj obraz, koji su gledali da se poštede, ali su stali istreni u nekoj borbi, u lokalu, znaš. Te ljudi povežu nekako. Ali opet ono što smo pričali pre ove emisije, za sve ti trebaju pare, deki. Ne možeš ti prijatelju da ono ode sad kao idem ja do Novog Pazara, pa ću tamo da... Pa da, ali ti treba i da odeš do Novog Pazara, platiš to gorivo, da tamo prenoćiš, da nešto jedeš dole, da častiš te ljude s kojima pričaš, da častiš, da ispoštuješ te ljude. Znači, sve to povezano sa troškovima. Sve neki taj terenski rad bez nekog izvora finansira je nemoguće. A zašto niko neće da te finansira? Pa zato što su pod šapom ili ovih ili ovih. Znači, njima taj dualizam politički i medijski savršeno odgovara. Znači, oni na tom hejtu koji je fingiran potpuno, oni su idealno. Ti kao neka treća strana, neka treća, što su pogasili sad ove
kažu desnica je ugašena. Nije to desnica uopšte, ali su ih pogasili svesno i jedni i drugi. Zašto su to uradili? Nas, kroz društvene mreže i kroz medije, povezane sa gospodinom Draganom, su gazili mesecima uoči ovih izbora. Nemojte davati glas, oni će da budu ispod cenzusa, glas za njih je glas za SNS, nemojte, ne, se rasipaju glasovi, nemoj, o. Namerno. Bez, ja sam bio samo na jednom gostovanju u celom predizbornom ovaj ciklusu. Tebi normalno da neko ko je kandidat za gradonačelnika, pa kakav god daje, znaš, aj sad da se ne lažemo, jebi ga, nisam baš neki ono dripac sa ulice. I da bi neko rekao, aj šta je, da zoveš njega. Nije baš tako, ili tako? Ne, ima nešto u ovoj velikoj glavi, može nešto pametno da izbaci. Pa da sam pozvan samo u jednu emisiju, to na Insajderu, kad smo pričali o zdravstvu. Nigde, nijedno gostovanje, nijedno sučeljavanje mišljenja, bilo šta drugo, nigde. I kako ti misliš onda da napraviš rezultat? Ja recimo, Borisa Tadića, ja ne gledam ko krivice, za ovako očene, stvarno očene su rezultati. Ali on žrtva. Dobro, ali mnogi će reći, pa kako ste mogli vi s njim kad je on u njegovom kabinetu se stvarao SNS? Nije se stvarao u njegovom kabinetu SNS. On je to lepo objasnio, bio je kod Ljube, bio na Slavije, na Slavije Info. Imao je tu lepo i priču o tom. Znaš, postoje neke predrasude o tom čoveku koje su onako baš duboko ukorenjene. I mišljenje kad je taj intervju izašao u oči izbora, je bio da je on zakasnio jedno 6 godina. Da je on trebao da izađe sa tom pričom davnih dana. A što nije? Lepo otkrije. Jeste ga pitali? Pitao sam i njega prvi put kad sam ga vidio. Zato sam ga i zavoleo. Znaš, on je jedna dušo čovjek. Veruj. Znači, dušica je... A šta je rekao onda? Pa ništa. On jednostavno nije hteo da izlazi da se ono... O tome da priča, da... Nosi taj krst sa sobom, kako ga šiša, pričaju. Ali ne možeš tako, možeš narodu da objasniš šta se desilo, zašto se desilo, kako se desilo. Znaš, nego eto, sad je to zakasnilo. Ali ne znam, on je po meni još uvijek mlad čovjek, on bi mogao da napravi neki politički rezultat. Ja se pitam iskreno, deki, zato ti, a kako ste onda iskupili bez organizacije tako dobro i glasove? Pa nismo mi bez organizacije, mi imamo opštinske odbore i po Srbiji i dalje, mislim mi, ja nisam... Ne, mislim ja samo na tvoj pokret, nego sam mislio i na... Na SDS i na Dosta je bilo i Otete bebe. Pa pazi, skupljalo se nedeljama. Ja sam bio svedok tome. I ti si bio svedok tome kako se na kraju to sve probalo da se iskompromituje sa nekim zabrinutim Beograđanima. Pa gde su sad ti zabrinuti Beograđani? Gde je Jelena Zorić, prijatelj? S ukradenim identitetom. Gde je? Koliko ima Jelena Zorić? Jelena Zorić, žena koja postoji 3 puta. Pa kako? Znaš, i onda, čak i pazi, neki urednici nekih dnevnih novina koji se ponašaju kao ono najjeftinije botine po X-u, odvratan sam ono u sebi ovu utisak neki nosio iz tog nekog perioda, znaš. Ne, pazi, ja nisam dete sada, kažem, ja mene ne vole, kme, ne to. Nego kako čovjek može sebe da svede na tako nešto? A ja u mojim očima bio, znaš, ozbiljan novinar, ozbiljan čovjek, integritet. I odjednom ja sad počinjem, vi ste ovo, vi ste ono. I na kraju ne bude ništa. Gde su ti epilozi, gde su ti pokrenuti? Pazi, prva priča je bila. Sedi sad ekipa neka, i to je baš SPN. Sedi ekipa i imaš sad ne znam koliko za Beograd, koliko trebalo glasova, 3000, tako potpisa. Donesi ste... 3 hiljade. Donesi ste 4 hiljade. Da, ovo je 1000. Zamisli ti 4 hiljade ovih papira. I sad neka tu devojčica koja baš i ne čita često, ovako, ima veštinu. A, evo, znam ovog. Pozovu toga,
Aj nekako bude slučajno dečko jedne poznate novinarke. Dobro, u pitanju jeste, Žaklina. Tako je. Pošto je izašlo sve u javnom. Žaklina tako je, i ta tala. Zašto je izašlo? A ne, ona je izašla u javnost. Gde smo mi bili u toj javnosti? Gde smo mi bili u toj javnosti, prijatelj? Pazi, ako si novinar, ako si pravi novinar, ti uzimaš neku priču, Dejan Živić je ukrao burek u pekari Trpković. Jel' tako? To je naslov. Idemo u pekaru Trpković. Jeste, taj glavonja je ušao, pretio mi pesnicom, uzo mi, oto mi je tepciju bureka i istučao. Dobro. Jer bi trebala priča da bude i izjava Dejana Žujovića. Naravno. E, to je članak novinarski. A kada imaš falsifikovani potpisi, onda imaš intervju koji se potpisuje dole. Pazi, momak se potpisuje dole na N1. Zabrinuti Beograđanin. Zabrinuti Beograđanin. Tako mu je potpis. Dole, tako je naslovljen. Taj zabrinuti Beograđan je to slučajno dečko novinarke te iste redakcije. Ta ista redakcija nama šalje mail gde traži mišljenje i kaže imate vremena do 17h. U 10, u 11 uveče oni izlaze sa tom pričom. Drugari, dobro, nije problem. A kako bi bilo sad ja da krenem sa akcijom ugasite SBB? Ugasite SBB, lepo, zato što vas ni oni ne informišu kako treba, kao što vas ne informiše ni Happy, kao ni Pink, kao ni RTS, filtrirano sve. Iz ovog ili onog razloga je filtrirano. To je dobro, filtrirano. Filtrirano. Ajde, lepo, dovoljno, oni ću da uzem provajdera koji bar ima bolji net. Pa uzem 3000, recimo, i masam. Pretplatnika, skinem ih lepo, pa malo neki zaboli. A je uvijek da krene s javnom kampanjom, vidimo nosi majice na intervjuima, ugasite SBB. Eto, tako što. Ali odmah će vas proglasiti Vučićevim botom. Jeste, ja sam Vučićev bot, jeste. Ja imam slike sa Vučićem, ja imam sa Snežanom Vasiljević, ja imam sa Brnabićkom fotkice, pa sam se lepo, bili smo školski, ja i Siniša, oj, si Sliniša mali, ja imam baš tu dugu istoriju imam toga. Ja imam slike sa Marićem, baš sam se slikao sa brojnim lobanjama iz tog okupatorskog režima. Nemam, pa nemam, prijatelju. E vidiš, to je ono što smeta jednima i drugima. Misliš da neki sad udbaš tu krivoglavi iskrivljeni ne bi već našao nešto i pustio žvalovom Informera. Znaš ti onog Žujovića, ja pustio ovo, tražio lovu. Napastao pacijentkinju, uradio ovu, uradio ono. Ja mislim da im dajete ideje. A šta, Bogu da je dao? Oni ono ćete napraviti. Znači, vrati, ako je to najbolje što znate, znaš, bilo je to neki par puta na društvenim mrežima, kažem, druže, ako je to najbolje što znaš, ja stvarno imam neku potrebu da ti pomognem. Evo da ti sad smislim ja scenariju. Ja, to je ono što smo pričali sa državnim poslom, nije bitno šta je sad. Samo clickbait. E sad, znaš, ja recimo sam sarađivao, ti znaš da sam išao na ta gostovanja neka često i na N1 i na Novoj. Imao sam neko onako, da kažem, pozitivno iskustvo. Ali tu je jedno došlo do sumraka i dola. Mislim, prijatelji, ja sam čovjek koji poštuje doslednost, principijelnost. Ako si demokrata, ti si demokrata i kad ti dođe crni ciganin i kad ti dođe gospodin iz kraja. Ti si i prema jednom i prema drugom isti. Na isti način se ponašaš. Ti recimo nemaš u mojoj ordinaciji klasiran pristup u odnosu na finansijski, na političko ili na neko nacionalno ili versko pripadnost, pa ću ja tako da klasifikovano da ti pristupam. Prema svakome isto. A ja to ne doživljavam sam. Znači ima i ovako, može i onako. Znaš. I malo sam, da ti kažem, razočaran i zato sam vrlo onako rezervisan prema tome šta će SPN da radi u nekom narednom periodu. Njihova je stvar. Oni su te mandate zaradili ovako ili onako. Ja mogu da kažem samo da ja na njihovom mestu ne bih ulazio u parlament, da sam ja na njihovom mestu, to ne bih radio iz principijelnih razloga, jer
Znaš, ne, recimo da ti dam primjer, zamjera se ovaj Tadiću i kolaboracija sa Dačićem, znaš, zašto je došlo do istorijskog pomirenja, to, ne, ne, to su neki novinari su dali taj naslov, znači bila je situacija ili će Dačić da priđe radikalima i da formiraju vlast sa Koštuničinim DSS-om, ili će da se napravi DS, SPS koalicija koja će da vrši vlast, došle do te koalicije. E sad, tada si u tom trenutku mogu da kažem, ma ne dolazi, ne pada mi narode, ne pada mi na pamet da ulazim u koaliciju s ovim kratkonogim degenerikom, idem u nove izbore. Vidiš, Žujović bi ga poštovao, ali pitanje je koji procenat drugog sveta bi to tako baš posmatrao. Znaš, e, to je taj problem do savremenog života. Nemamo više iste vrednosti, prijatelj. Možda sam ja malo arhaičan, verovatno jesam, ali tako je. Ajde za kraj, pošto ste vi do pre neki dan bili u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. E sad, arapski par. Pate, da. I sad, tamo ste bili kod prijatelja. Tako je. E, nego, meni i da pozdravim da... Vasu Vasića, mog domaćina, i Emiliju i Gaju. Meni je sad nešto drugo zanimljivo to. Sve vreme smo bili na ti i onda na... Na ti, ti. Be, šta ti i sad je, si ti meni priča nešto što meni često ljudi pričaju kad dolaze odatle iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Emirata, a to je ta sigurnost da nema krađe, da nema zaključanih vrata, sve ostalo. Ali to je društvo koje nije demokratsko. Sad, sad postavlja se onda pitanje u kom... Koje društvo bi možda Srbiji bolje odgovaralo? Da li je ovo, kao, ajde nazovimo demokratije, gde ne postoji pravna država, gde je sve fluidno, ili jedno društvo koje ipak nije demokratsko, ali s druge strane, sa jasnim moralnim načelima i ipak pravnom državom... Moram da te pitam, šta ti podrazumevaš pod demokratijom? Demokratijom podrazumevam smenjivost vlasti prvo, da je, ok, onda oni nisu demokrati. A to, u smislu smenjivost vlasti i drugo, da smo makar, to je u načelu, svi jednaki pod zakonom, u smislu... Eto, po tome su demokratski od mnogih zemalja na svetu. Da, zato, ili da imaš ista radna prava. A dobro, recimo, kada uporedimo to njihovo iskustvo, koje imaju i ovo, šta bi mi mogli odande da skopiramo, da li tako neko društvo nama odgovara ili ne? Da li... Odgovara kada odeš dole i možeš lako i jednostavno da se uklopiš, da ga napraviš takvim ovde, to je nemoguće. Zato i te... Zato što pitan... je, pazi, neki, po mom nekom dubokom mišljenju, mislim da je ona situacija od 45. na ovamo toliko degradirala nas kao etnos, ne kažem kao narod, nego bukvalno kao etnos, u svakom segmentu to, znaš, da jednostavno to je već opet ono, da idemo na lerku sad, idemo po inerciji do svog samouništenja. Jer jednostavno ovo ne može da se popravi. Ne može, nema štofa, nema materijala, nema ko. Nemaš više to, prijatelju. Nema ko će da ti sad napravi normalnu televiziju i da ti gledaš normalne programe. Kad ćeš uvjetru da imaš, ne znam, neke dečije emisije, dečije programe, nema toga. Ja bi to tako napravio. Znaš, da imam pare. Nema. Pa neće niko to da uradi. Zato što više dobije kad clickbait baci, nego da stavi nekog sad Branka Kockicu 21. veka. Mada, nemam ništa dobro njemu da mislim, ali okej, okay, čovjek našeg djetinjstva. Da, ajde, mislimo se, na ono što je... Iz tog perioda to je neka druga priča. Ove, to je društvo, ti recimo imaš mogućnost da sastaviš svoj CV, da niko ne misli da si ga fulao, zato što niko ne razume zašto bi ga ti sad fulao, i da ja sad pričam da znam nešto što ne znam da bi došao do zaposlenja, onda dođem u situaciju da radim to što ne znam. Mislim, razumeš? Da, ja onda. Šta? Kako? Ovaj, koji ceni, pošto je kvalitet i pošto je rad. Moja plata dole bi mogla da bude 24.000 evra startna bez problema. To ću da ti kažem. Što ne odete, mnogi će pitati. Pa, ja razmišljam ozbiljno o tom. Jer mnogi će reći kao... Opet, ok, pazi, jeste to. To je taj dukat. A nije samo dukat.
To je jedan psihički mir koji ja dole imam, jer slabo pratim onda portale, slabo imam veze, nemam, ne gledam SBB, gledam Netflix uglavnom i biram šta ću da gledam. Šetam se, uživam, zagađenje 0%, kriminal je 0%, cene su bar 30% jeftinije nego ovdje, niže nego ovdje. Ja ovdje dam primjer samo, to sam ti rekao, veš mašina 200 evra, mač, na tu platu koju bi imao, pa evo s ovom platom bi mogao da ću priuštim ovako. Ja. Ovdje koliko košta, velika prava veš mašina, koliko 5-6 kg, bubanj, zapremina, dobra marka, pristojna sve. Znači, tako da, sistem koji funkcioniše, koji ti daje jednu opuštenost, tu se ljudi šetaju nasmejani, nemaš ošte osjećaj neke agresije, nema agresije, ni nula posto. Jedina agresija koju doživljavaš je to kad treba da pređeš ulicu, znači to su malo još uvijek čudni. Ne puštaju pešačke prelaze, uglavnom Dubaju poštuju, sada u Fudžeri gdje smo bili, to još uvijek ne radi se baš najbolje. Stvarno ima malo frku kad treba da pređem ulicu, baš dobro gledam. Ja sam bio svedok raznim situacijama, ali stvarno ljudi ne zaključavaju vile, kuće, stan, kola ne zaključavaju, ne krade se ništa, prijatelji. Eto, postoji takve zemlje, znaš. Hvala Vučiću. Šta je, ali da li ikad možemo to da... Pa ne možemo. Reki, mi smo to imali, pa smo to izgubili. To smo izgubili zato što to nismo poštovali. Znaš, ja sam živeo u kraju, recimo u Kraljevu, gdje opet ta čuvena ulica Dragiša Mišovića, to sam kroz nekadašnje kolumne milion puta sam je spomenuo. Mi nismo zaključavali svoje kuće, svoja dvorišta nismo zaključavali. Mi smo tako spavali, ja sam više jeo u komšiluku nego što sam jeo kod svoje majke u kući. Što je bilo normalno. I normalno je bilo da moj otac, recimo večeras, bude kod Siđa na mezetluku i na rakici, pa će sutra da bude kod Ljupca, pa posle kod Doča, pa kod Mileta Džina, pa onda kod nas i to tako rade svaku noć, druže se, pričaju, sede, ne zjevaju i gledaju jebeni Pink. Razumeš, i Vučića, šta predsjednik kaže, nego sede ljudi i razgovaraju. Ne drže telefone i sijaju samo njuške kako kuckaju, nego sede, gledaju se u oči i pričaju. A mi, deca, sedimo ovako i učimo od starih kako se komunicira, kako se postaje to mangup u ulici, u gradu. I mnogo mi fali. Sećam se ja tog doba. A onda dođeš je neka duga vremena, znaš, kad je... Šta nam je bilo važno, da su Slovenci pederi, da su Hrvati ustaše, da su muslimani balije, Albanci šiptari, da će svi da nas pobiju, da ćemo mi sad morati da se borimo i kreće priča. Znaš, nije važno šta sam ja radio i zaradio i koliko sam platu dobio. Bitno je da smo pobedili. Znaš kako su nam počinjali televidnevnici s onim serijalima Leševa sprženim, prekladnim, ovakvim, onakvim, s onim, kakve smo priče slušali, dobar deo svog života. E, i onda dobiješ te dripce ovde, dizelaše koji se otimaju patike, koji kradu, koji su ono postuju gradske legende, jel? Kajle, pace, ti što si doktor, ti si slepac. E, jel tako hoćeš? E, onda ćeš ovako. E onda se na kraju da dobiješ penziju 15.000 i onako krezem da se smiješ tamo u facu u nekoj kameri da kažeš Vučić mi dao. Tako završiš. Nisi čovjek. Nažalost. Hvala ti, Dejan, što se bio. Hvala da pozivu. Izvini zbog ovog mog mračnjaštva. No, malo me, nas već je ona došla do ovdje. Mislim da je vreme da se spakujem i da ono, lagano počne da radim. Mnogi će reći posle onih 24.000 glibu dao. Da, stvarno, pa ne, stvarno. I da lečiš neki narod drugi, da nekom drugom budeš dobar. Ako ovom narodu nisi dobar, nekome može da budeš uvijek. Evo, odmah ono ko Vranjarac praktično odi tamo 24.000 pa doniraj neku partiju ovdje sa 6.000 medvičan. Pa ja kad bi otišao, ja bi dole povukao bar 50-100 ljudi, čovječe. A znaš šta, ja mislim da bi... Ja bi napravio svoj ambijent, oazu bi napravio svoju dobu. Ne, ali zamisli,
26.000, samo da ti onda pošalješ 6.000 za neku realnu priču, bilo kako, što to bi više ugrozilo Vučića nego Rušimo ovdje. Vučića iz Emirata. Na prošlim izborima mi smo dobili dole. A Vučić znam, je zato ti izgubio. kažem, evo Vučić je dragi izgubio. gledalci, vi koji ste sa strane, ali stvarno možete, to je nevjerovatno. Malo treba u stvari, jer ovo je toliko, ja kažem, ovaj sistem je toliko puko ovdje, nije problem što je on najbolji, nego on radi da nema alternative, da pobije svu alternativu i I pozitivni i solidarnost. da. I solidarnost A to je to, među bilo ljudima. kakvu alternativu, on Vidi, pustinju pravi oko sebe. ja sam za sve ove dane, i prošlih izbora i sadašnjih izbora, nikada nisam spomenuo svoju humanitarnu aktivnost koju sam radio dok sam pisao kolumne za Novu. Znaš. E sad samo da ti napravim, malo, neću, nešto Da. drugo. Žandarmi koji su Andreja Vučića Da. ubedili ga da je ljudsko biće, da nije jednorog kome neko ne može ništa, nego ga malo pecnuli po guzi, a on aj, pada dole, kako sam izljubio tog brata, kad sam ga zagrlio, brate, što ga nisi jače Bio je zavalio. kod mene gost, dan koji. E, i ovaj neki profesorki iz Bele crkve, uzbunjivača u Valjevu, i znaš, gde su šta rade? Gde su sada? Svi smo ih zaboravili, prijatelju. Ne. Pa gdje smo dotle došli? Da oni momci dole nisu mogli da se zaposle kod čuvari, ni onog gradilišta, ni kako se kaže, ni skladišta. Niko nije smeo, ni tih teo da ih primi. To je egzistencijalni problem za porodice. Nas. Pa gdje je tu Baja Patak, naš pravoslavni patrijarh ovoj srpske opozicije, da malo pomogne? A da, a gde je tu Olja Bećković da napravi emisiju, da pozove, da na neku javni ono avernes malo podigne, da kaže, e, hajde da pomognem. Gde su tu ti nezavisni mediji? Gde je solidarnost? Gde je tu ono? Hajde da mislimo o ljudima. Evo, ti ljudi su postupili ispravno, po zakonu, i ostali su bez svojih ono egzistencija. Kako da im pomognem? Gde ste, brate, šta radite? Nema toga. Znaš, jel misliš da su sad advokati, sad pored ovih klinaca što su pohapšeni pre koliko dana još, misliš da ono da noć rade na tome? Misliš da neko brine, da sedi pored njihovih majki, da kako da ne? Pa za koga duže ja sledeći put da izađem na ulicu? Za koga da rizikujem ovo lepo lice, ovo telo predajemno izvajano? Za koga da rizikujem svoj život? Koji treba da pružim svojim deci, svojim vidosih? Kome da dam prednost? Toj deci koju sam ti pokazali ovim balvanima, nenasilničarima. Kome da dam to? Jer to da dam sebi. I da kažem, e, gledam svoja posla, kupim pinkle i zdravo žohari. Tako će na kraju da bude. I tako će svako koji je neko misleno biće da pokupi pinkle, a komentatori žele da napišu, ma idi, ko te jebe i ne trebaš na ti, ti si govno. I eto, tako ćemo da ostanemo takvi kakvi smo. E zato, deki, to više da zoveš u goste neke ljude. Ne na ovo, nego ljude. Ljude koji će da kažu istinu, da ti kažu da je ovo sivo i da nikad neće da tvrde da je belo, a svi vide da je sivo. Da budu ispravni ljudi. Da malo radimo na tome da ima materijala oko nas još, možda. A ja sve više sumnjam. Hvala još jedan. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama je bio dr. Dejan Žujović. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu i na celom Kosovu i Metohiji. Pozdrav. Pomaže Bog, braći i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu, i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.